Pozdrav ljudi, danas ću vam pokazati kako možete sa vašeg ekrana da šerujete ekran vašeg ekrana, sa vašeg telefona da šerujete ekran na PC. Dobro rekao jesam. Treba vam jedan program koji ćete instalirati tamo i vamo. Bitna je jedna mreža, znači da ste na jednoj mreži konektovani i na PC-u i na fonu i to vam je to. Moram da vas razočaram, ako je neko mislio ko ja da može sa Netflixa sa telefona da šeruje na neki drugi ekran na PC, znači to ne može. Znači ne dozvoljava Netflix da se reprodukuje, što je normalno. Realno onda bi svi imali samo na jednom uređaju i onda bi samo šerovali, logično. Tako da to ne može, da vas razočaram odmah, jer prosto je nemoguće, jebi ga. Ali sve ostalo može da funkcioniše. Što mi oko nekako traje dugo uvod, ajde idemo na tutorial. Ono što vam treba je Let's View program i aplikacija na telefonu, podržava i Android i iPhone. Znači to možete skinuti. Što se tiče PC-a sa njihovog oficijalnog sajta, znači uđete prosto, da ne pokazujem sad to jer ja imam već skinuto. Uđemo u program. Znači ono što mora je to da budete na istoj mreži i na PC-u i na vašem telefonu. Znači ovako otprilike izgleda kad ste na PC-u, kad otvorite aplikaciju, to jest program. A sad idemo da vidite na telefonu šta se tačno radi. Što se tiče telefona, znači uđete samo na vaš store, kucate Let's View. U ovom slučaju ja imam instalirano, tako da ću samo open. Znači možete i na Android i na iPhone, znači svuda. Ovo ništa ne pipate, znači samo bitno da budete normalno na istoj mreži, konektovani tamo i vamo, i ako vam ne izbaci odmah, znači vaš PC, idete samo ovdje, da on opet pronađe. Evo ga, to je to. Sad izaberete šta hoćete, computer screen ili phone screen. Ićemo na phone screen u ovom slučaju, dozvoli. Moja glava se presijava ovdje, pozdrav. Audio off, dobro, sad tu možete da mijenjate mnogo toga. Bukvalno je to. Vidite, ja kad kliknem, znači brzo realno reaguje. Skoro u istoj sekundi, vidite. Znači bez ikakvog problema bilo šta. Znači ako ga ste konektovani, možete bukvalno prstom levo desno, znači bukvalno u istoj sekundi kad ja pomerim, ono pomeri ovamo. I samo što sam htio, da, znači imate ovdje, možete full screen. I sad u situaciji, recimo ovako. Znači u slučaju da ćete gledati vašeg omiljenog youtubera na vašem monitoru, na TV-u, znači samo idete ovdje. Ovako proširite sliku, znači to možete u igrici bilo gdje, znači bitno je da bude ovako horizontalno okrenuto i uživate u najjačim tutorialima, naravno. U slučaju da ćete recimo u OBS-u da streamujete ili da snimate ekran telefona, idete, otvorite Game Capture. I tu sad naravno da berete samo ovaj Let's View. Trebalo ipak dići gore da... Ovo otključamo i sad možemo da podesimo. Sad morate malo ovdje da se poigrate što se tiče toga. I naravno kad okrenete telefon, znači skroz će biti slika, da kažem, u širini. Sad tu ima dosta postavki, malo da se cimate oko toga, ali ko želi da streamuje, vjerojatno da zna tako te neke cake. Tako da ćemo to staviti za sljedeći klip. Znači to otprilike bi ovako izgledalo. Znači, ono što ćete vi mnogo bolje ovo odraditi od mene ako budete željeli da streamujete. Jer ima tu, opet kažem, mnogo caka i podešavanja. Znači, bitna je rezolucija, naravno, sve igra ulogu. I to je to, ljudi, nadam se da sam vam pomogao. I vidimo se u sljedećem tutorialu, neću više da tupim, ajde, čao.